Ovi protesti, za to ste me pitali, su zaista veličanstveni. Zato što su najiskreniji, najpošteniji, najosećajniji izraz ovoga naroda, koji izlazi na ulice da bi našao utehu. Da bi negde pronašao neki cilj. Da u sebi nađe objašnjenje, opravdanje, odgovor na to kako ćemo dalje. I to se vidi. To nisu protesti kao što su bili 90-ih, to nisu protesti kao što je bio 5. oktobar, bar ne ovi na početku. Naravno, pretvorit će se to u prave političke proteste, ali onaj osnovni motiv tih ljudi da se u toliko ogromnom broju skupljaju međusobno i tako dostojanstveno i mirno hodaju Beogradom je taj pokušaj da se istovremeno prihvati realnost i istovremeno digne glas protiv nje, protiv te realnosti, koja je te ljude pogodila kao i svakog valjda od nas. A šta razlikuje ove proteste od tih protesta 90-ih? Da li je politički motiv? Da li je ovo reakcija mase na neka društvena događanja gde smo udarili glavom kroz zid? Dakle, 90-ih smo imali izbornu krađu kao par excellence, politički motiv, ne znam, Vidovdanski sabor, 9. mart, gde su bili politički motivi. Ovo je opet nekako drugačije, ali svodi se na isto. Ljudi su izašli i izražavaju nezadovoljstvom životom koji žive. Da, u manifestaciji da, ali u suštini je to potpuno različito ako mene pitate. 90-ih je nas vodila nada. I čitav narod je vodila nada. I bili smo nevini. Danas smo svesni da nismo nevini. I da to što se umeđu vremenu dogodilo, što se guralo po tepih, što se opravdavalo, što se pripisivalo sebi, što se glorifikovalo, sve je to u stvari dovelo do toga da jedan otac uči svog sina kako da puca i ubija druge ljude. I da to koketovanje koje dugo trajalo i s kojim se mi nikada nismo u sebi razračunali, evo do čega je dovelo. Ovo su bili, bar na početku, protesti iz očaja. Oni su bili protesti s nadom u bolju budućnost. U to da kad skinemo Miloševića, Srbija će postati demokratska. Ono, imao sam jedan san Martin Luther Kinga. To je bilo to, 90-ih. Svi smo mi imali neki san. I znali koja nam je tu prepreka, ali nije prepreka bila cilj. To je bilo samo neophodan korak ka ostvarenju neke bolje budućnosti. Beograd je svet, 96. godine, studenti. Sad smo narod očajnika, koji traži, kaže vam, put kako da sve to što se dogodilo i što se događa i kroz što smo prošli nekako u sebi stvari, staloži i pronađe neki motiv za budućnost. Ovo će se sve završiti nekim izborima, ako govorimo već o politici. Drugčije ne može. I opet će se vratiti sve iste teme. I opet će dominirati Kosovo, Evropska unija, Rusija, Ukrajina, ekonomija. Sve ono što je po mom osjećaju sad postalo gotovo bespredmetno. Uzaludno. Jer to u kakvom se mi stanju kao narod nalazimo i koliko se u nama zapatilo lošega, podrazumeva da pokušaj bar da to i sebe izbacimo, da se od toga oslobodimo, da od toga ozdravimo ako i kako može. Jer ako je jedan lekar, drugi lekar, jedan
uči sina da puca, drugi pod kokainom ide i divlja besnim Mercedesom po Beogradu. Ako direktor duševne bolnice u Leskovcu se slika naoružan do zuba, ne govorim sad o lekarima, govorim o školovanim ljudima. I koliko još takvih ima? Onda je to problem nad svim problemima, to je opasnost nad svim opasnostima. Sve ovo drugo nema nikakvog smisla ako s ovim osnovnim svojim stanjem nekako ne izađemo na kraj. I pogledamo jedni i drugi ovo gledalo. Rekao sam i ponavljam još jednom, ja sam od opozicionara očekivao i molio ih da kogod ima oružje, legalno ili ilegalno, u svojoj kući ode i vrati ga. I da tim svojim primerom pokaže šta Srbija treba da uradi. Pa posle sve drugo. Posle mogu i političke teme, i zahtevi, i napadi, i sve što ova vlast zaslužuje da je se uradi, da bude skinuta s vlasti. Ali ovo je prvo. Ovo ide ispred svega. Pokažite ljudi da ste razumeli. Da to ne treba nikome. Da to uzimanje pravde u svoje ruke, ta logika da mi treba da držimo oružje u kući da bismo se branili od nekog, to znači da smo otišli u divljaštvo. I pre divljaštvo. I iza divljaštvo. Da mi ne verujemo ni u državu, ni u sud, ni u policiju. Da ćemo da uzimamo pravdu u svoje ruke, da smo spremni da ubijemo drugog čoveka. Iz bilo kog razloga. Kakav god da je razlog.